NLB banka Beograd je 10. februara 2016. godine svečano pustila u rad svoju novu ekspozituru u Čačku u ulici Župana Stracimira. Time NLB banka nastavlja da razvija svoju poslovnu mrežu i postaje dostupna većem broju građana i privrednika. Dobar dan. Tek mogu da kažem dobrodošli, pošto mislim da je bilo primjerenije, dobro vas našli. Zaista nam je jako drago i meni lično i našoj celoj ekipi da smo dobili priliku da dođemo u Čačak. To znate da je to naša prva ekspozitura u Čačku. Nama je Čačak zaista i region oko Čačka jedan od najvažnijih delova srpskog tržišta. Čačak svi znamo je prošao kroz godine u kojima se razvije, u kojoj se trudi. Veliki je zapravo urbani privredni centar i Nova Ljubljanska banka, NLB banka je zaista tu došla i ulazi, ima čast da uđe na to tržište, nadajući se da ćemo dobiti priliku da zaista podržimo lokalnu privredu, podržimo lokalno stanovništvo u svemu. Značaj dolaska jednog investitora u jednu lokalnu sredinu u nimalo lakim vremenima, bolje reći u složenim vremenima, ima izuzetno veliki značaj, ogroman značaj. Zapošljavati, obavljati poslovnu aktivnost, podržavati budžet, ne može se dati nikakva druga ocena nego da je to ogroman značaj. Uloga zaposlenih je najznačajnija uloga, jer zaista sve čine ljudi, posebno kada si u lokalu, ljudi se vezuju za ljude i ako imaš dobre ljude koji mogu da prodaju ne samo proizvod, već da prodaju način razmišljanja, način rešavanja određenih potreba i problema ljudi, to je pravi put. Prema tome, ključno za uspeh banke jeste kakvi su ljudi u banci. Ispred tada buduće ekspoziture stoje dva gospodina i pričaju šta se otvara u Čačku. Gledaju prostor koji se radi i jedan kaže, jel znaš šta se otvara ovdje? Ovaj drugi kaže, verovatno opet neki butik, neka radnja i tako dalje, a kaže ne, banka. Kaže, otkud znaš? Znam. Koja banka? NLB banka. Stvarno banka? Stvarno banka. I ovaj se okrene i kaže, dobar znak.